Znate kako? Mislim, svak razmišlja iz svoje vlastite pozicije, iz toga šta je spreman da uradi i obično ljudi koji nisu spremni da naprave korak napred uvek atakuju na ljudi koji su spremni iskoračati, spremni izaći iz zone komfora, uraditi nešto za sebe, zauzeti se za sebe. To nekako uvek bode u oči, jer smo mi ipak ovde ta balkanska sredina. Ja stalno u svojim videima i stalno sa svojim klijentkinjama pričam o tome koliko mi treba da menjamo naš mentalni sklop. Imala sam pre neki dan situaciju, zove me na telefonu čovek i kaže, znate, ako želite, treba mi prioritetan termin da radite sa mojom ćerkom, ona ima, znate, neki problem. Ja kažem, ok, koliko godina ima devojčica, smatrajući da roditelj se javlja za svoje dete. I on meni kaže, 44. A da li vaša ćerka ima telefon? Pa da ima. A što se ona ne javi? Da nije neki psihički problem u pitanju? Ma ne, znate, nešto zaglavila, ima neki svoj problem. Što se vi kao otac javljate? Pa znate, ona, mogu li ja da dobijem vašu ćerku na telefonu da popričam? Javi se žena, mi pričamo sasvim normalno. Mislim, ljudi moji, u 21. veku. U kakvom opštestvu, u kakvoj sredini? Evo, ja sam sad konkretno u Makedoniji. Mislim, to se dešava sigurno i u Srbiji, u Bosni, ne znam, Hrvatskoj i ovde na Balkanu. Sad ima razlika od države do države, od bivših republika i po mentalnom sklopu i po vaspitanju i te primarne porodice, ali tu smo negde, ovo je Balkan. Mislim, šta da pričam više od toga kad realnost, ja kao psihoterapeut tu realnost vidim na seansama.